Я смотрю. Шпорина. А? Ты звал? Хочешь, спробуй. Уйди, уйди. Спробуй. Плакал бы вас, папа. Иди. Дай по-новому. Шкафный табук. Где его не знает? Где я не могу сойти? Тата, может, у тебя не умеет? Вордроп. Вордроп это Вода. I koliko vi ovdje živite i preko zime sve? Sve! Ne znamo kako će da čekamo ovu zimu. Ovo ta, ovaj krov će sve da padne, da će da umremo svi. Koliko ti imaš godina? 10. A ideš u školu? A čega su ovi zidovi? Od tepiha. Daske su i stavili smo tepih kao da ne bude malo ladno. Para hladno? Pa kako nije? Kako nije. Vidio, sve ima da padne. Sve rupe to. Da vodite računa požar. Zbog peći imate puno tepiha i vatra. Šta da radimo kad nam je hladno? Zimo, kako utresemo se. Če neko od vas... Pa šta? Ćao. Kako se ti zoveš? Alberta. Alberta, i koliko imaš godina? 10. I reci mi, je li ideš ti u školu? Jeste. Koji si razred? Drugi. Drugi. Reci mi tamo kakve su ti nastavnice u školi prema tebi? Odlično. Odlično? Jeste. A ne zezaju te što ti živiš ovdje u šumi? Ne. Dobro, odlično. Kako drugari i drugarice? A ne znaju, a? Ne. Mi kažemo da imamo stan. Pa li biste voljeli da imate stan? Da. Da. A da mogu da vam dođu drugarice? Da. I reci mi, šta bi ti najviše voljela? Šta bi tebi najviše trebalo? Meni bi trebalo stan, ali da imamo vodu, sve. Vodu, kopati ili tako. A reci mi je za školu, jel imaš sve šta ti treba ili... Ne. A šta nemaš, a da ti trebaš? A nemaju prvu odeću, obuću. Pa li te gledaju neka drugarice, dođeš malo uprljena onako, pošto ne... Uprljena ne idu, ali... Aha, pa 10, no? Jedna jakna, hladno, to ti je hladno. Kad nađe po kante moj muž, to mu obućem je. Znači uglavnom trudite se da budete. Da. A ti hoćeš ti? Šta? Ti nećeš u školu. I šta ćeš da budeš kad porasteš? Ja volim da bude frizerka. Frizerka, bravo, bravo. Da sređuješ kosu, tako. Viš kako i ti imaš lepu kosu. Pa koga ćeš onda da šišeš? Pa ko dolazi? A mamu? Da. I tako. Dobro. Mamu i svi. Dobro. Ništa, hvala ti puno. Ništa. Ćao.